nedelje, poštovana publika širom sveta. I ove nedelje vam šaljemo poruku koja glasi... Tako je. I ove nedelje sjajni pevači, sjajne životne priče, ali naravno ništa to muzički ne bi moglo tako da zvuči da tu nije sjajan orkestar pod upravom maestra Aleksandra Sofronijevića, Milan i Jovana, prateći vokali. Tu je naš Saša Žika Jakšić koji je večeras najbolja podrška na svetu. Nećemo stajati sa ovacijama, jer je ponovo sa nama naš čuveni kompozitor, tekstopisac, Dragan Brajević Braja. Dobroveče, Brajo, hvala što si ponovo večera sa nama. Naravno, naš predsednik, premijer, ne menja svoje mesto. A ni vi ne smanjujete aplauze za Sašu Miloševića Mareta. Dobroveče. Draga moja publiko, poštovani gledaoci, večeras među nama kraljica. Kraljica narodne muzike, koja ove godine slavi 55 godina uspešne karijere. Ajmo, publiko, kako pozdravljamo Lepa Lukić! Dobroveče, draga Lepa. Nadam se da će i u centru Sava biti ovakvi aplauzi, a ovakva emisija ima svoje prijatelje. I nismo rekli kog datuma. Evo, odmah ćemo reći, Lepa. 17. novembra. Sve vas pozivam, izvolite. Biće nezaboravno. Četvrtak, 17. novembar, centar Sava. Proslava 55 godina uspešnog rada naše Lepe Lukić. Bićemo svi na okupu. Hvala. Hvala, hvala Lepi što je večera sa nama. A hvala i našim prijateljima. I podsjetit ću vas ko su to. Prijatelj emisije je Vitalisove Venogel. Za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelj emisije je Urasan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E, koji pomaže u rešavanju problema sa uvećenom prostatom kod muškaraca. Urasan Forte, sprečite da ne bude kasno. Naša televizija, bilo gde u svetu, NET TV Plus, jedini legalni distributer preko koga možete gledati na svim uređajima više od 200 televizijskih kanala iz regiona bivše Jugoslavije. A prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A ono što nama poboljšava raspoloženje, to su sigurno naši sjajni i dragi takmičari. Da vidimo ko će to večeras otvoriti našu emisiju. Ja sam prvo se bavio sviranjem, onda posle 7-8 godina sviranja vodio sam pevače, a pevao sam malte ne više od pevača, kako se to kaže, iz pozadine. Išao sam na dosta takmičenja. Naprimjer, od 100 takmičenja ja sam osvojio 90 prvih nagrada. Bio sam na velika takmičenja kao što je u Šapcu Raspeva na jesen. Tu je bilo pevača iz cele Jugoslavije, bivše 3000 kandidata. I tad sam dosta, došao sam u 25. U našem kraju sam veoma poznat Noke iz Tajkovce pevač, Mali Šaban, tako su me zvali, pošto sam niskog rasta. I pevao sam od Niša do Vranja, čak i do Pirota, što bi rekli naši. Imao sam dosta nezgodnih situacija. Neko se napije pa kaže, ajde, harmonika na drvo. Harmonika na drvo, kako se popnem? Pa se lepo ja popnem bez harmonike, pa mi daju harmonike, pa sednem, pa harmonika. Dole, bubanj na 100. Samo doboš, levo, desno, uvek je bilo takvih stvari, ali to se sve zaboravi, na kraju ispadne i smešno,
Moj motiv da se prijavim u ovoj emisiji je druženje, da upoznam nove drugare, prijatelje, kolege, koleginice i na kraju krajeva i da se predstavim širem auditorijumu. Nikad nije kasno. Dobroveče, cenjeni žiri, publiko. Dobroveče, orkestru. Ja sam Novica Stuljković iz sela Stajkovca, to je na pola puta Leskovca i Vlasnica. Imam 59 godina, bavim se muzikom već 40 punih i tako. Hvala. I pozdravio bi najbolji bend na teritoriji Srbije, pa i šire, Sofra. Najjače. A žiri? Žiri sam pozdravio odmah na početku, je li tako? Tako je. Dobroveče, Novice. Dobroveče, legenda naše narodne. Dobro, hoćete na ti ili na vi? Ma na ti. Ma na ti, mi smo naši. Ajde. Dobrodošao u ovu emisiju, nikad nije kasno. Kaži mi, kad si primetio kod sebe da možeš da budeš pevač i da znaš da pevaš? Ovako, u svojoj 15. godini otac je primetio da ja malo imam sluha. Aha. Uhvatio me za ruku i odvojimo u Surčinu, imamo neke prijatelje, rođake, velike u stvari rođake, tu su im ujaci, tetke i tako. Tu je bio jedan harmonikaš iz Šumadije koji mi je pokazao par stvari na harmonici za 3 meseci što sam naučio to. Onda sam sve sam skidao, mada je bilo i teško, nije bilo ovako znači, kompjutera. Znači, samo si bio, jel? Tako, reći jeste. Aha. Znači, od 18 godina, 9 sam počeo već da pevam, da sviram. Rođendane u početku, onda svadbe. I tako da je u ovoj dugačkoj karijeri od 40 godina pevao sam po 100 svadbi i veselja godišnje. Aha. Znači... Ali nisi se potrudio da ideš ovako na neko takmičenje veće kao što je ovo, pa da te zapaze ljudi, da ti ponude neku pesmu i to? Bio sam davno u Šapcu, zvala se emisija zabavnog karaktera, Rasprava na jesen. Mm-hmm. Onda sam ušao od 3000 kandidata, to je stvarno bilo veliko takmičenje, došao sam u 25 i tu sam stao. A što se tiče karijere, pa znate kako je, Vlasnice, Leskovac, što bi naši rekli, što južnije, to je tužnije, nije imalo sredstva i tako. A dobro, da vidimo sad šta si nam spremio da pevaš i sad kad budemo čuli kako pevaš, onda ćemo da zaključimo da li si trebao da kreneš tada ili sad kad nije kasno. Otpevaću jednu pesmu od Šabana Šaulića, samo za nju, ili Bile mi je ko gitara, da se predstavim. Prepuštam Žiki da nešto kaže koje su gosti. Evo, njegovi. Kako si rekao, od 100 takmičenja Novice, 90 je bilo tvoje, tako? Evo, ja ću prvo da predstavim, naravno, tvog sina Miroslava i snajku Marinu i unuka Filipa, koji sede ovde sa moje desne strane. Tijana Trajković, takođe unuka, to je od vaše ćerke, jel tako? Od vaše ćerke, ćerka, i Luka Stojković, unuk. Bravo za porodicu Stojković. Miroslave, ja sam malo primetio u onom profilu neku priču, harmonika, drvo, sviranje na drvetu, a s obzirom da si ti, Miroslave, nasledio taj talent, ti sviraš harmoniku, je li tako? Da, tako je. Je li te tata učio da sviraš harmoniku? Pa nije tata, već sam krenuo drugim stopama. Išao sam kod drugih majstora, pošto nisam bio ozbiljan kod tate. Pošto su Novi su penjeli na drvo, su penjeli vas na drvo? Pa kažu, ne smijem.
Nisu, vas nisu. On je bio mali i vjerojatno zbog toga, kao mene nesmut. U svakom slučaju, penjenja na drvo više nema. Sad je red da se popnemo na jedan stepenik, da kažemo, u svojoj karijeri. Novice, pre nego što zapevaš, samo da te pitam. Jer ovo taj trenutak koji smo čekali 40 godina? Baš tako i nikad nije kasno. Bravo, Novice. E, sad je vreme da čujemo Novicu Stojinkovića. Pesma Još ovu noć. Ili neko kaže samo za nju, ili Još ovu noć. Pa ćemo vidjeti da li je bila samo jedna noć ili je bilo samo za nju. Ajmo, orkestar. Ide ovomci. Noćas vino pijem za njen početak novi. Ja noćas vino pijem, pijte sa mnom drugovi. Još ovu noć za njene oči, još ovu noć za njeno lice, hej sviraču, štimaj žice. I nek se peva pesma stara, bila mi je kao vino, bila mi je ko gitar. Noćas vino pijem za njeno bolje sutra. Ja noćas dižem čašu, pijte sa mnom sve do jutra. Još ovu noć za njene oči, još ovu noć za njeno lice, hej sviraču, štimari žice. Nek se peva pesma stara, bila mi je kao vino, bila mi je. Noćas vino pijem za njenu ljubav drugu. Ja noćas dižem čašu, podelite sa mnom tugu. Još ovu noć za njene oči, još ovu noć za njeno lice, hej sviraču, štimaj žice. Nek se peva pesma stara, bila mi je kao vino, bila mi je ko. Guitarra.
svaka čas. Veliko hvala o tako veliku zvezdu, dakle, kraljici. Ti si živ dokaz da stvarno nije kasno za tebe. Možeš ti da, ne zna se to nikad, možeš da postaneš zvezda, a ako ne zvezda, možeš da pojačaš tvoje tezge. Zvezdica. Jel'o, stvarno, sam oduševljena kako pevaš. Ali ima, vidi se da imaš iskustva. Znači, baviš se dugo godina sa muzikom i to nije nikako čudo. Ja sam stvarno zapanjena. Svaka čast. Hvala veliko. Dobro večer, Novice. Dobro večer, gospodine Brajo. Ajmo od večeras da ni više niste mali Šaban, nego veliki Novica, može tako? Bravo! Novice, malo ste imali tremu na početku, čini mi se, je li tako? Pa ko nema tremu da kaže, a mislim da pomalo i laže. Svi imamo tremu. Ne, ja sam im utisak, pošto su ovo kao i one stare dobre pesme, pesme sa tri strofe, što danas... Nažalost je ređa neka situacija da imamo pesme sa tri strofe. Meni se činilo da je postojala četvrta da bi tu tek bili skroz ono natrimovani. Kako je išlo prva, druga, treća, čini mi se da treća i na kraj, završetak sam pesme, da ste tu tek se opustili i bili svoji. Pa znate šta, teško je, izvinite, teško je prvu pesmu odpevati. Čovjek se raspeva jednu, dve, tri i tako. Meni se dopalo kako vi ovo radite i evo, za mene ste od večera stvarno veliki Novica i zaboravljamo malog Šabana. To je još bolje. To je još bolje. Vaše fizičke gabarite svakako prebacuje gabarit vašeg vokala, znači da čovek okrene glavu i da vas sluša da je ovo neki drugi profil takmičenja, onda bi mislili da je neki ljudeskara izašao, u stvari on jeste izašao, samo nešto malo manje pakovanje, što bi rekli. Vrlo interesantnu boju imate i vrlo interesantno je koristite. Znači, ovo nije bila imitacija Šabana Šaulića, što ja uvek pozdravljam. Na neki svoj način ste otpevali, na nekim drugim mestima ste dodavali gas, na nekim drugim mestima to ublažavali i kao takva pesma mi je bila mnogo interesantnija, da kažem, nije bila samo neka pusta replika Šabanove. I vidi se taj staž, vama je potpuno sve jasno muzički, siguran sam da bi bilo uživanje da vas slušamo celo veče. Mislim da bi čuli razne stilove na različite načine otpevane, što je zapravo veliki kvalitet jednog pevača i slažem se sa kumom Brajom. Od večera ste svakako veliki Novica sa juga. I za mene. Hvala, veliko hvala. Bravo, Nole. Bravo, Nole. Da se ne obrukam, Žiko. Ma ne da se nisi obrukao, nego si stvarno otpeo ovu pesmu na svoj način. Ja ću samo napomenuti da je ovu pesmu u stvari komponovao Šaban Šaulić. I on je u stvari komponovao, da znate, većinu svojih pesama, a tekst je napisao Slavko Pokrajac. I ovom prilikom pozdravimo Šabana za ovu prelepu ljubavnu pesmu, koju si ti izneo zaista na svoj način. I svima se to dopalo ovde u studiju. I evo, ja se pridružujem u stvari ovome što je Braja napomenuo. Znači, od sad si ti za nas veliki Novica. Bravo, još jedan aplauz za to. Hvala, žele. Evo, kratko pitanje za Tijanu, tvoju unuku. Tijana, tvoj deda je pevač već 40 godina, je li tako? Da. Vidim da su manje više svi nasledili neki talenat. A ti ideš u školu, je li tako? Ja idem u četvrti razred ekonomske škole, Đoka Dinić u Leskovcu. Jesi dobar đak? Jesam odličan. Muzika? Ne. Pa dobro, kad si dobar đak, šta će ti muzika? Pa možda pevaš ovako za sebe malo da se šališ. Neko treba i školu da uči, neko će da peva, ali tako svi podelimo se. Ko je za šta talentovan, ne tako? Da. Kaži ti meni, evo ti mi reci kako je deda peo. Pa za mene je moj deda najbolji. Da, naravno, naravno. Bravo. Volim što smo dobili velikog Novicu, novi nadimak. Hvala lepo, draga damo. Pored vas čovek... I mrtav mora da zapeva. Da? Ja, samo nemojte tako. Bolje živi da pevamo. Živi da pevamo i da se mi ovde viđamo. Ali važi. Važi. Hvala puno, bilo je divno. Izvolite. Prijatno. Bravo.
A mi idemo dalje jer sa nestrpljenjem naš sledeći kandidat, odnosno kandidatkinja, vidjet ćemo ko je, čeka da dođe na ovu scenu koju sanja ceo život. Ako se uzme u obzir moj prvi nastup kojeg se ja ne sjećam, a postoji slika kad sam imala 4 godine, to bi bilo ravno ove godine 50 godina kako se bavim glazbom. Puno puta sam doživljavala, recimo, velike neke zabave. Ljudi dođu koji me ne poznaju, velika većina, i onda tako ulaze u salu, gledaju. Svadba, sjećam se jedna. Svi su onako s nedomicom gledali. Ona će nas sama zabavljati. Mislim, kako to djeluje na bini, sintesajzer, ja, moj razglas kraj mene. Da bi, hvala Bogu, na kraju svake te moje svirke doživjela da mi osobno dođu. Rukuju se i čestitaju, da ne mogu vjerovati da je stvarno bilo predivno. Pa doživljavala sam svakakih mogućih, što bi se rekla, nemoralnih ponuda. Ali evo, tu sam gdje jesam. Ja sam prije rano 10 godina snimila materijal kompletno za moj CD, koji nije izdan. I kad me ljudi pitaju, Marina, zašto nisi uspjela, jel stvarno budu poslije moje svirke svi oduševljeni, ja imam samo 2 odgovora. Ja sama nisam imala sredstava da se reklamiram, da štampam taj CD, da ga izdam, a jednostavno, kratko, ja drugim putevima nisam htjela ići. Desile su se i neke ružne stvari, ali ja nekako, svima se dešavaju te ružne stvari, ja nekako imam taj dar, što kažu, mogu reći da je to dar, da ja sve ružno što mi se desi uspijem potisnuti, zaboraviti. Sposobna sam jako opraštat ljudima i ne živim u prošlosti. I moja krilatica je uvijek bila idemo dalje i nikad nije kasno. Dobroveče. Lijep pozdrav svima vama i sa ove i sa one strane ekrana. Ja sam Marina Gradić, rođena sam u Slavonskom Brodu prije 54 godine. Gdje sam odrasla i živjela do unazad 5 godina kad sam otišla u Keln, otkuda vam sada i dolazim večeras. Bravo. Hvala. Marina, dobro večer. Dobro večer. A šta radite u Kelnu? Momentalno sam u jednom prijelazu, onako, htjela bih sad oformiti jednu malu školicu za mlade talente, za, u biti, za djecu, za klavir ili klavijature. Imam jedno par džaka, pa sad sam u tome. Recite mi, vi ste snimili album 2006. Jel' tako? Jesam. I šta, gde je zapelo? Pa ne znam gdje je zapelo. Snimila sam materijal, je sad bio gotov. Neke pjesme sam na festivalima odradila. Jednostavno, da li nisam bila u pravo vrijeme, na pravom mjestu, s pravim ljudima, tako je to došlo i prošlo i tu sam. Ali to ste sačekali 44 da snimite taj prvenac? Da. Pa nikad nije kasno? Nikad nije kasno. Ja samo malo moram još nešto reći. Ja imam sina, živim sa sinom i snajom i malim unukom od 1,5 godina. To je Sunce Bakino, bez kojeg ne znam kako ću otpjevati ovu pjesmu večeras, jer kad sam se pripremala za ovo, kod mene u sobi je sintesajzer i moj razglas uvijek instaliran. Odmah sam ga morala uzeti u naručje, tražio. Ja sam stalno pjevala s njim. To je unuk, jel tako se? Ne znam kako ću bez njega zadovoljiti. Čekaj, Marina. Znači, imaš, kog sam sad razumeo, i imaš i sina, a imaš i unuka, je li tako? Kako se on zove? Unuk Liam. Molim, pozdravi ga sad, pošto nas on sigurno gleda, je li tako? Gleda i bit će mu sve čudno, sad već malo razumije. Ljubi ga baka najviše na svijetu. Ljubi ga baka, gledajte ovo. Ne može, ako on počne pričati o njemu, još će se rasplakat, tako sam slaba na njega. A ovako, opet jedna stvar. Počela si ja pevaš, znači se 7 godina. Da, sa 14 sam imala svoj prvi bend i ako se to računa, naravno. Ja ove godine slavim 50 godina profesionalnog bavljenja glazbom. 23. godine sam bila u Brodu, onda sam se otisnula sa bendovima,
po Njemačkoj, Slovačkoj, na moru najviše i 98. godine sam odlučila sama se upustiti, tako da sam već 18 godina one girl band. Bravo, bravo. E sad ovako, sad je naravno, ne znam da li da krenemo u pesmu, ali neću da krenemo u pesmu, samo ću kratko da predstavim Tihomira Blaževića, tvojeg prijatelja koji također živi u Njemačkoj, živi u Esenu, da, ti si u Kelnu. Da. Ali ćemo o neku priču vezanu za Tihomira nastaviti posle pesme, je li tako? Može. I šta ćemo pevati? A pjevat ću ono što me od malena usmjerilo u biti. Da se bavim zabavnom glazbom, najviše duše sad kad sama sviram šaroliki repertoar što se mora normalno, ali Tereza je bila moja ljubav od mladosti. To je Nono, dobri moj Nono. Fenomenalno! Bravo! Prva pesma koju si otpevala sa 7 godina je bila Terezina pesma, ali evo posle 40 i koliko, tako? Da. Ajmo, orkestar! O, Nono, Nono, dobri moj Nono, prelepa pesma, svi koji gledaju setit će se te pesme. Uživajte, dragi prijatelji, za vas peva Marina Granić. Hvala lijepo. Hvala svima.
Bravo, bravo. Hvala. Marina, mora da vas grdim. Zašto? Pa kako neko kome se tako oči smeju dok peva i ko toliko očigledno uživa u pevanju i ko to ume da prenese i kroz energiju i kroz svaki pokret, kako je sebi mogao da dozvoli neko takav ove godine i da to ne podeli sa mnogo više ljudi? Pa znate šta, ja ovih 18 godina posebno kako sviram, ja dijelim to sa puno ljudi. I na neki način ja nisam žalila sada za nekom popularnošću, recimo. Meni je samo bilo žao jer su mi stvarno svi gosti moji bili prezadovoljni. I dobivala sam najljepši kompliment za mene što su rekli: Marina, to se vidi kako iz srca pjevaš. E, tako je. To je... To je moj utisak. Meni je samo bilo bitno i želja mi je bila da imam što više posla. I ponekad mi je bilo krivo baš što nisam bila popularna, što nisam to malo bolje mogla, što se kaže, unovčiti. Jer kao nepoznata teško je. Reći ću vam ovako, ja sam inače, čujem po jeziku malo oštrijem. Da. Vi niste najbolji interpretator ove pesme kog sam ja čuo u životu, da se ne lažemo. Ali ste svakako neko kome najlakše uveo u pesmu, najviše energije poslao, pozitivne. Kažem, oči vam se smeju dok pevate. To je sjajan kvalitet. I to je upravo kvalitet koji pravi razliku sutra kada se snime neke pesme i tako dalje. U tom smislu sam krenuo sa grdnjom, jer žali Bože što niste i to uradili. Nikad nije kasno. Bravo, bravo. Ja isto se slažem sa Brajom u mnogim stvarima. Meni se oduševila, stvarno mnogo lepo izgledaš i vladaš sa scenom, s obzirom da nisi na televiziji stalno. Mene si oduševila i ja mislim, baš za tebe ovo nije kasno, da možeš da postaneš poznata zato što si zgodna i lepa. Što bi rekao Braja, nasmejana je i lepe oči, uopšte zgodna žena, znači nema veze s godinama. Evo ja imam godine, a trajem 55 godina. Važno se sluša da neko lepo peva, a nekoliko ima godina, neće da ga kuva. Bravo, bravo, lepa. Morat ću samo da se uključim. Evo, kad si pomenula lepa svoje godine. Da. Evo, kad si danas došla na snimanje, ja gledam, lepa, ti si sve mlađa i mlađa. I tvoje ime... Ja idem u Rikverc. Ti ideš unazad. Majke mi, evo, zaista sam vidio i pogledajte ljudi, i mislim da je tajna, jeste to genetika, ali je tajna u tom duhu koji čovjek nosi sa sobom. Tako da bi ja predložio, s obzirom da nam ide koncert, ja mislim da je koncert u četvrtak sad, je li tako? Da. Ali ja mislim da je na onom plakatu, ono što stoji ispred Sava centra i piše veliki koncert, lepa Lukić, 55 godina karijere, mislim samo da je jedna greška. Ne treba bude lepa Lukić, nego najlepša Lukić. Eto, molim ja na aplauz. Hvala, to ćemo drugi koncert tako da nas zovemo. Tako je, sljedeći koncert se zove najlepša Lukić. Da, ja mogu da kažem, sobstveno za sebe, znači imam godine, a trajem. Narod voli da sluša, ako mu odgovara moja boja glasa i moj način pevanja. Ja nikad nisam bila ona pevačica koja kaže, svi kažu lepa, dobro, peva, ja sam ja, a niko ne zna više da peva. Gospođo Lukić, moja pokojna mama koja je predivno pjevala, ja imam više zabavni glas. Pa jedna od mojih prvih pjesma je bila Od izvora dva putića, ona vas je obožava. Da. Bravo. Hvala. Ali hoću da kažem još jednu stvar. Znači, mene narod... Sigurno sam da me voli narod, jer dok trajem toliko, znači, zavisi od naroda. Ali sigurno me ne voli što nosim kratku suknju i što sam naduvala usta koje nisam naduvala, niti bi... Nego me evidentno slušaju. Pa i Frank Sinatra do smrti je pevao, koliko je imao godina. Znači, godine nisu važne, nego kako pevaš i kako se ponašaš. Nije samo pesma da te narod voli, nego i da si prizemlji, da može neko da ti priđe, da ti kaže, lepa, ajde da se slikamo. Nikad mi nije bilo teško da kažem, ma beži sad, šta me diraš, ja sam sad pevala, ja sam umorna. Nikad nisam umorna. Zato, kad bi mi neko zabranio da pevam, ja ne znam šta bi dala. Ja bi uvenula za dva meseca.
A zato neću da prestajem. Bravo! Fenomenalno! Bravo! Evo, Mara, izvoli. Marina, pošto je u duhu ovako veselom, i Brian komentar je bio sjajan, čovjek koji zna kroz grdnju da da sjajan kompliment. Ja svaka čast Brajo na komentaru. Ja se potpuno slažem. Znači, sve to jeste i jeste šteta što vas nije bilo ranije da vas vidimo ovako, što se kaže, malo više nas. Ali bih volao da vas čujem i nadam se će biti prilike u nekoj, da kažem, uslovno zahtevnijoj pop pesmi. Da, da. Eto, i to ste mi obećali sada ovako pred svima. Jesam. Čućemo. Bravo. Hvala lijepo. Marina. Kako se osjećaš sad posle ovih komentara žiri? Ma, predivno se osjećam. Kažem samo, ja sam bila jedna od miliona ljudi koji su s nestrpljenjem čekali svaku epizodu i sad ne mogu vjerovati da sam ja s ove strane ekrana, to je s mog laptopa, ja nisam gledala. Bravo, bravo. Naravno, Marina, nikad nije kasno. Evo, ja se nadam da je ovo jedan novi početak u tvom životu, u tvojoj karijeri, da kažemo, ili nastavak, ali na jedan sasvim drugi način. Ja se iskreno nadam, mile vrijeme. Ja ću predstaviti tvog prijatelja Tihomira Blaževića. Tihomire, dobroveče. Dobroveče. Tihomir je prijatelj Marinin, druže se s obzirom da žive sad jako i blizu. Ali je sad interesantno, evo, kroz malo pričicu, ja znam da ćeš ti, Tihomir, reći da lepa peva super i da je super lik i da je dobar i čovek, ili tako, u tom smislu, ali mi je interesantna jedna stvar. Tihomir je u stvari nešto između babice i ginekologa, ili tako? Tako je. Kako se to kaže? Ti si magistar u stvari... Ja sam magistar primaljstva, uže sam usmjeren... Primaljstvo, to kako bi to kod nas rekli, ali to je vezano za porođaj, ili tako, žene? Nije samo porođaj, znači radim i preglede, trudnoće se zahvate u trudnoći, samo ne radim carski rez. To me dijeli od ginekologa. Bravo. A evo zašto ja to pitam. Ti si u Splitu završio, magistrirao. Tako je. I onda si otišao za Nemačku, je li tako? Tako je. Koliko porođaja imaš iza sebe? Evo, ponosno mogu reći da sam do sada porodio 472 bebe. Bravo. Fenomenalno. Izgledaš mlado. Tako je. Koliko imaš godina? 25. Ja ne bih smjela se porodim. Prosto nevjerojatno. Sad smo zajedno ovdje. Čitava ovaj studio, čitava ova magija. Mi smo porodili novu bebu, je li tako? Imamo novu estradnu bebu koja se zove Marina Gradić. Marina, hvala ti. Hvala vama puno. Porođaj je prošao bez komplikacije, je li tako? Tako je, sve u redu. I odmah smo dobili ovako veliku i uspešnu bebu. Beba nam je vesela, odmah je zapevala. Tako je, tako je. Znači, bit će sve u redu. Sve, apsolutno. Ima odličnu ocenu. Ima odličnu ocenu, da. Hvala puno, Marina. Bilo je divno. Izvolite. Bravo. Ovde više nikad nije kasno, a šta nam sledeći takmičar kaže, zašto nikad nije kasno za njega i zašto je uopšte ovoliko dugo čekao da dođe na ovu scenu, saznaćemo sad. Ja sam svirao bas gitaru, ali znate kako je po kafanama kad se radi pevačice, ovo ono. I uvijek je bila pecaljka ispred mene, gitara, pecaljka ispred mene, mikrofon i... Kolege me čule kako ja pevam, kaže, zašto, kaže, i ti ne bi pevao? Ma, rekao, ne mogu ja da pevam, meni je lakše, rekao, da sviram gitaru nego da pevam. Ma jo, kaže, ti da odeš u pevače, da probaš da pevaš. I ja tako, malo po malo, ja počeo da pevam i evo, do dan danas. Moj otac, recimo, u Niškom simfonijskom orkestru, tri marke bile. Tri marke prima platu, ja odem na večer, uzem 100 marka. Dođem kući, Keva me pita, odakle tebi ovako para, šta si radio, nisi ne upljačkao nekog, odakle ti, rekao bre iz kafane, bakšiš. Ali dobro, ja uzem 100 maraka, dođem kući, sve potrošim, dođem kući, tražim od majke pare za cigare. Moja žena nije ljubomorna. Znači, ja kad sam se oženio s njom, ja sam njoj rekao, slušaj me, ja sam muzičar, ja radim u kafanu. Znači, tu dolaze i
devojke i žene i raspuštenice i udovice i ovakve i onakve. Znači, ja ne radim u biblioteku, ne radim u crkvu. Da se plašim zubara. Kako da se ne plašim zubara? I od kada bi ja ovo sredio? Ovaj zub, a? Ovaj zub ovde. Ja bi ga od kada sredio? Ali nema ko da ode, ne sme ko da sedne na stolicu onu zubarsku. Biću skroman, ja sam zadovoljan da pobedim, nema problema uopšte. Ništa neće da mi škodi. Nikad nije kasno. Dobroveče, dobroveče svima. Dobroveče. Ja sam Ninoslav Dumitru, Nino. Dolazim iz Niša i imam 48 godina. I kao u mom profilu, što sam ono rekao, da se pohvalim svima. Namestio sam zub. Bravo, majstore. Dobroveče, Ninoslave. Dobroveče. Čitam ovde, dakle, s 18 godina imaš 30 godina, kafane. Otprilike. I šta se više promenilo, kafane ili ti, za tih 30 godina? Pa promenilo se jedno i drugo. Ti gde, kafane gde? Ajde. Pa znate kako, kafana više nije kao što je bila nekad. Ranije se znalo ko ide u kafanu, ko ide u diskoteku, ko ide u kafić. E sad se sve to preokrenulo. Sad je to skroz drugačije, bar kod nas u Nišu. Sad recimo klinci su po kafanama. A ovako zbiljni ljudi sede kući tako, ne može zbog dece, zbog klinaca tih koji dolaze da dođu u kafane. I tako. Ali sve se promenilo, generalno više nije kao što je nekada bilo. A reci mi, ti si krenuo kao, dolaziš iz muzičke porodice. Da. Deda mi je svirao violinu. Moj pokojni otac, on je prošle godine umro. On je radio u Niškom simfonijskom orkestru. Moj sin svira violinu, peta godina niže muzičke, a ja pevam. Tako. Samo ću još jedno pitanje da te pitam. Pre nego što nam budeš otpevao pesmu koju si spremio, zašto si ostao samo kafanski pevač? Zašto sam ostao samo kafanski pevač? Pa zato što mene je uvek to privlačilo. Svatate, ja nekako nisam bio željan nekog dokazivanja. Nisam bio željan neke slave. Ja sam bio zadovoljan da sam tu sa mojim prijateljima, da pevam mojim prijateljima, mojim drugarima. Nekako mi je bilo onako s njima baš prijatno. A šta ćemo onda večeras ovde? Zašto smo ovde onda? E, pa dobro, eto sad. To je bilo nekad, ovo je sad. Promenilo se i kafana i mi, eto, to je to. A to sam te pitao, pre 10 minuta ti ideš ko kišo, ko Kragujevca. To sam teo da čujem. Dakle, da nikad nije kasno. Tako je, nikad nije kasno. Bravo, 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 Ninoslave. Ja ću se odmah nadovezati na Brajinu priču. Mislim da nisi baš iskreno odgovorio na pitanje. Kao da te to baš i nešto nije interesovalo, jer ja dobro znam, a ti ćeš pomoći i rećiš mi kada da si ti imao u planu, pa si snimio jedan album, je li tako, pa si imao jednu pesmu koja je posle završila kod Bobana Zdravkovića. Kada je to bilo? Kod Bate, Bate. Kod Bate Zdravkovića, kada je to bilo? Znate kako, ja sam pre 8 godina snimio taj album. I tu je bila jedna pesma koja se dan danas kod nas u Nišu peva. Dobro. Pesma se zove Šmeker. Šmeker, dobro. Tako je. Menjeću te ja za jugo, inače to je, eto, to je moja pesma, ja je pevam. Međutim, dobro, Bata je naš drug, naš prijatelj, naš zemljak, on je uzeo isto tu pesmu, tako da nije problem, pevamo je zajedno sada. Dobro, utoliko znači ima istine da ti nisi imao ambicije da tu pesmu reklamiraš ili da dalje ide s tim, pa si prepustio našem kolegi Bati da to sprovede u jedan hit, a ti si ostao i dalje u kafani. Da bome, samo što i Bata ništa nije uradio s tom pesmom. Da je bar nešto napravio, pa da mi nije krivo. Pa kako sad to? Je li hit bio ili nije bio hit? Kod nas u Nišu je hit mi kad je sviramo. Kad je ti sviraš ili Bata već? Mi, mi, mi. A ko je to? E, kad smo kod toga mi, evo ga ovde, gospodin Nebojša Dinić, zvani Neša, šef orkestra, ili? Ne, on je šef.
A, u samom mikrofonu. On je šef orkestra, radimo zajedno, dugo radimo zajedno. Kako se zove taj famozni bend iz Niša? Niški šmekeri. Niški šmekeri. Mi imamo restoran u Nišu kome radimo dugo godina. Etno kuće se zove, znači skoro 10 godina radimo u tom restoranu. Bravo. E, ali večeras, s obzirom da ja znam da tvoj opus pevački je jedan široki repertoar, ali da se najbolje onako daješ u pesmama Džeja Šabana Barajamovića, šta si nam spremio to večeras? Ja sam za večeras spremio pesmu od Džeja, Nedelja. Dragi naši prijatelji. I to baš u nedelju. To je jedna fenomenalna balada. Jedna od najlepših balada koju je Džej otpeo. Dragi prijatelji, uživajte. Da kažem ocu kad me pita gde sam, s kim sam, kako sam, šta radim, šta da kažem, šta da slažem sam, a da ga ne rastužim, da mu bol ne pričinim. Šta da kažem majci što me nema, da se javim u dom, da joj svratim. Šta da kažem, šta da slažem sad, a da je ne rastužim, da joj bol ne pričinim. Medera i svi ste tu, sve poseća na sreću. Nedelja, a više je vas ja, zagrliti neću. Nedelja, i svi ste tu, a mene s vama nema. Daleko negde sam, na put bez povratka, vasin si se da sprema. Šta da kažem osu kad me pita gde sam, s kim sam, kako sam, šta radim, šta da kažem, šta da slažem sad, a da ga ne rastužim, da mu bol ne pričinim. Šta da kažem majci što me nema, da se javim u dom, da joj se vratim. Šta da kažem, šta da slažem sad, a da je ne rastužim, da joj bol ne pričinim. Nedelja i svi ste tu, sve poseća na sreću. Nedelja, a više vas ja, zagrliti ne. Nedelja i svi ste tu, a mene s vama nema. Daleko negde sam, na put bez povratka, vasin se sada sprema. Hvala puno, hvala.
orkestru. Hvala. Raspakao si mi, Dragano. To su te emocije, dragi prijatelji, kad neko natera svojom interpretacijom, svojom pesmom. Dragana, izvini, molim te. Iz nekog razloga. Bravo, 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 molim još jedan aplauz. Hvala, hvala, hvala. Miroslave, otpeva si pesmu dvoje ljudi koje ja jako poštujem. Aleksandra Radulovića Fute, koji je uradio kompoziciju i aranžman, i moje najdraže koleginice Marine Tucaković. Bravo, bravo za Fute i Marinu! A tu pesmu peva čovek koga ću ja uvek izdvojiti iz mase. I kao prijatelja, a pogotovo kao izvođača, to je pevač duše, to je čovek koji tu dušu stvarno otvarao svakome. Ja ne znam primer drugog nekog pevača, da se ne uvredi stvarno niko od drugih pevača, koji je pomagao izvođačima koji faktički napadaju na njegov teren. Dakle, od Rođera Ičevića, od Željka Šašića, od Ace Lukasa. Dakle, on je otvarao vrata nesebično iz svoga srca, a Boga mi i lokala, da ti ljudi tada kad su bili na početku rade. Dakle, veliki respekt ima prema Džeju i prema autorima ove pesme. I zašto to sve pričam? Zato što na trenutke kad zatvorim oči čuo sam Džeja. Hvala puno. Da, dakle, ja moram da priznam da sam oduševljena sa tvojim nastupom i lepo izgledaš na sceni. Izabrao si pesmu pravu za tebe, vidim da taj stil pevaš i stvarno dobro pevaš i nema šta drugo da kažem, samo nek ti je srećno i da ideš napred. Hvala vam puno. Jeste tvoj teren, definitivno, i prava je uživancija slušati te. Opet kažem, to sam večeras već rekao jednom pevaču, bilo bi divno da te čujemo onako kao u vidu nekog mini koncerta, a nadam se će biti prilike. U svakom slučaju, ako čuješ da se otvorila kafana Braja, molim te, preporučit ću te i budi siguran da ćeš biti primljen u tu radionicu. Onako je sad o četvoručke. Ja mislim da on mora da ide napred, neće sad u kafani, Braja. Neće da mu otvara, napravi pesmu Braja pre nego kafanu. Šalimo se. Pa šalimo se, sigurno. Braja inače drži jednu kafanu, ali neće da se zna. Da. Drži ih više. Krije. Povremeno ih držimo i zajedno. Mislim, držimo ih na plati, jel to? Na plati, da. To ih ima i više. Bravo. Bravo, Nino. Hvala lepo. Bravo, vidi ovako. Ja sam siguran, ako se negde zadesimo, Braje, ja i Mare, u kafani gde ti pevaš, siguran sam da će to potrajati do zore. Imaš ono što, da kažem, imaju posebni pevači, a to je taj izraz, tu dušu. To je ono kad se peva iz srca, iz duše. I još jednom pozdrav, naravno, za Džeja, za Marinu. Pozdrav veliki. Marinu i Putu, koji su nas zaista počastili svojom inspiracijom, koja je proizvela ovakvu pesmu. Ja mislim da je ovo jedna od najboljih, ono što se kaže, nazovimo to, narodnih balada, ovih modernih balada. A samo da im Zubić taj... A vidi? Ekstra. A bravo! Pa bravo, i kad smo došli na... Gospodine Žiko, što ne kažete ko me naterao na to? Pa evo, moram da kažem. Kad smo imali onaj intervju, i Nino dođe i sad mi nešto pričamo, i sad vidim ja, njemu fali četvorka ovde, jedna i još možda i petica, i ovako malo, ja kajem, jao, i Nino, rekao, ja se imam problema sa zubima, još od malena, otac od mene kod zubara, stavi me kod zubara, on ode, čovjek ima posao, ja sedim 5 minuta i pobegnem, i tako u krugu. Pa rekao, Nino, molim te, rekao, bacili smo
1000 evra u kafani na muziku, pa da je potrošimo neku kintu i na te zube. Ovom prilikom pozdravljam moju Ljiljkanu, Ljilju, zubarku najlepšu na svetu sa Bežaninske kose. Bata Žiko, ja se izvinjam, jel mogu da pozdravim i ja nekoga? Ma naravno. Ja normalno. Ovom prilikom pozdravljam mog zubara, najbolji zubar u Nišu, Milan, Milan Naselje Brzi Brod. Bravo! I pozdravljam, bravo. Pozdravljam gazdu i radnike restorana Etno kuće u Nišu i moju porodicu i sve moje prijatelje i drugare. Bravo, majstore! Bravo! Čestitam, Nino. Hvala lepo. Moju dušu ste počastili, sad žiri će reći da li ste prošli ili niste prošli. Mislim da ste mnoge duše počastili svih onih koji su nedeljom imali običaj da se okupe za stolom, a sada ne se okupljaju za emisijom, nikad nije kasno. I suze su zdrave, i suze su okej. Okay. Hvala vam puno, Nina. Hvala i vama. Bravo, bravo. Izvolite. A mi idemo dalje. I uz osmeh i uz suze. Jer ćemo čuti šta nam sledeći takmičar kaže, zašto nije kasno. Zamišljala sam sebe kao pevačicu, ali ne kafansku pevačicu. Ne po svadbama, nego da budem pevačica na televiziji, da budem pevačica u nekim televizijskim emisijama. Gde god su me zvali, ja sam se vrlo rado odazivala i u Kulturno-umetničkom društvu Abrašević, a i takođe i Kulturno-umetničko društvo 3. oktobar iz Novog Sela. Nisam unovčila glas, ja ne pocenjujem, kako to kažu, tezgaroše. Ja ne pocenjujem njihov rad, taman posla, ali mislim da i ja zaslužujem da ostavim traga iza sebe na kulturno-umetničkom nivou. Jer nikad nije kasno. Dobroveče svima. Dobroveče. Ja sam Jovanka Dovatov, rođena Kovinka, imam 63 godine, živim u Pančevu. Bravo, Jovanka. Volim jedan oko. Još jedan aplauz, dobrodošlice za Jovanku. Dobro vas našla. Da, Jovanka. Ko čeka, taj dočeka ili nikad nije kasno? Nikad nije kasno. Nikad nije kasno, moram da kažem, dragi prijatelji, da se Jovanka bila prijavila i za prošlu sezonu, ali u tom izboru, s obzirom da je velika konkurencija, da kažemo, i nekako je to već bilo pred kraj, jel' tako? Možda malo da zovemo i zakasnelo, ali evo, nikad nije kasno, Jovana. Čitavu sezonu si... Nikad nije kasno. Čekala, boga mi, godinu dana i više, ali evo nas ovde na ovoj bini. Ja želim da predstavim prijatelje koji su došli večeras ovde, prvenstveno brata Vladu, koji sedi s moje s desne strane, iza toga Nikola Pantelić, prijatelj, kolega, harmonikaš koji je s vama svirao u kulturno-umetničkom društvu. Tu je Aleksa Đurić, bratanac, je tako, Vladin sin, i gospodin Andrija Jovanović, kolega i prijatelj. Jeste. Naravno, evo, utvrdili smo i to. Pre nego što krenemo, obratit ću se vašem bratancu. Aleksa, zdravo. Zdravo. Zdravo, Aleksa. Šesti, sedmi, koji razred? Sedmi. Sedmi razred. Jesi dobar đak. Odličan. Obaveštavam sve kandidate, nemojte loše đake da mi dovedete ovde u opštu emisiju. Molim. Ja, mi ova emisija koja podržava samo dobre đake i velike vrednosti. Za decu su, jel tako? Šta, Aleksa? Deca treba da uče školu, jel tako? Da, da budu, i da budu dobri đaci. A roditelji da ih paze, jel tako? Tako. A, naravno. To je onaj prvi korek. A onda posle, kad naučite školu, kad odradite tu obavezu prema vama, vašem životu, onda posle možete zvezati koliko hoćete, jel tako? Da. E, sad ovako. Sada ćemo da popričamo
o tome kako je jedna devojka sadila borove. Je li tako? Da. To je jedna prelepa pesma. Prelepa. Zove se Devojka zelen bor sadila. Ajmo da onda čujemo kako to izgleda u pesmi. Da te komentarišem, svaka čast. Velika. Ja sam ovu pesmu snimila za trajne snimke Radio Beograda, davno sam je snimila, pre 10 godina, tako da ovo mi se mnogo dopalo kako si otpevala. Srce, tako hvala. I ja pevam, i svaka ti čast, nema šta drugo da kažem. Mnogo si dobra bila. Od srca hvala. E sad, ako Lepa Lukić kaže da ste bili mnogo dobri, bilo bi, sve bi bilo previše da ja komentarišem. Čestite vam na nastup. Hvala najljepše. Ja se pridružujem, naravno, Maretu. Potpuno je besmisleno, posle neko ko je ostavio ovu pesmu u amanet, što se kaže, narodu, i posle Lepinog suda, stvarno... Šta reći, Vili? Šta reći? Svaka čast, Jovanka. Hvala od srca. Samo da vam kažem, ja sam ovo, pevam od 1971. godine. Prvo po takmičenjima, a kasnije u kulturno-umetnička društva širom Vojvodine. Pevala sam na rumunskom festivalu vojvođanskih Rumuna.
Tu sam imala čast da se plasiram za Rumuniju, gde sam osvojila prvu nagradu. Bravo. Međutim, ja sam Srpkinja, ne znam rumunski, ali kako su mi oni napisali, tako sam ja to naučila, otpevala. Od bezbroj Rumunki jedino sam ja prošla audiciju i osvojila tu prvu nagradu. Bravo, Jovanka, bravo. To sam mislila da tada ja krunišem time i da završim pevanje. Međutim, slušajući, gledajući ovu prelepu TV emisiju Nikad nije kasno, na nagovor moje rodbine, prijatelja, prijavila sam se i sada mogu slobodno da kažem, ovde svi ovi gledaoci i moja podrška žiri, Žika i moja podrška, ovaj divan orkestar, vi ste kruna svih ovih mojih godina koliko pevam. Hvala vam od srca vam, hvala. Dobro si se prijavila, dobro si se prijavila. Najlepši hvala. Bravo, bravo Jovanka. Hvala. O, bravo. Ja sam pitao vas pre nego što zapeli. Devojka je sadila bor i sa jednim ciljem. Da poraste velika šuma, da može da sa tog brda vidi gde je njen momak i šta on radi, je li tako? Pa da. Da li pije ili je negde... Drugo ili drugu ljubi. Ljubi. Ako pije, nek se ne napije. Ako ljubi, nek da se ne zaljubi. Vi ste uspeli... Sigurno večeras da se veliki deo našeg gledališta da se nekako zaljubi u vas, u vašu interpretaciju i mislim da ste krunisali ovom zadnjom izjavom koju ste rekli da je ovo ispunjenje vašeg sna koji ste čekali 100 godina. Hvala od srca svima. Bravo. Ja se nadam da ćemo se vidjeti sljedeći put. Pa ćemo onda popričati sa Vladom i o vašem, i o jednom drugom delu porodičnog biznisa koji je jako interesantan, a to je prerada džipova u terenska vozila i tako dalje i tako dalje. Ali mislim da je za početak sasvim dovoljno. Hvala najljepše, hvala svima. Hvala i vama, bili ste divni, izvolite. Naš sledeći takmičar ili takmičarka će nam se predstaviti kroz kratak TV profil i čućemo zašto kaže da nikad nije kasno i zašto jedva čeka ovde da dođe. U mom svjedočanstvu piše da sam ja muzičar opšteg smjera i muzičar opšteg smjera odsjek instrumenti sa tipkama i horski pjevač. Na Muzičkoj akademiji u Sarajevu nisam bio ni jednom, jer sam počeo odmah tezgarti, počeo svirati, pjevati, počeo zarađivati, to mi se mnogo dopalo i onda je to naravno krenulo u jednom skroz drugom smjeru. Šansu prije koju sam imao, to je prilike bilo prije 7 godina, kad sam se spremao da snimim nešto svoje. Imao sam jako težak srčani udar, infarkt. I tu sam malo izgubio, da kažem, samo pouzdanje i bojao sam se da mi se to neće ponovo desiti. Ali evo, nastavio sam i tu sam gdje sam. Učestvovao sam na Budvanskom festivalu. Učestvovao sam na festivalu Novi Pazar. Učestvovao sam i na internacionalnom festivalu u Poljskoj i Italiji. Zašto ja nisam postao zvijezda? Pa možda nije bilo vrijeme, možda malo prije sam rekao da sam imao taj problem sa... Kad sam ja mislio da ću postati zvijezda, desilo se to što se desilo, taj prokleti infarkt, ali evo, nikad nije kasno.
Dobro večer. Ja sam Hamen Alić. Imam 47 godina. Dolazim iz Tuzle. Kako smo večeras, Hame, kaži mi? Super. Ja sam s tobom na ti po dogovoru sa produkcijom. Ja ako god je mlađi ili moje godine, ja ne persiram. Tako da, to je to. Ja sam se upoznao malo sa tvojom biografijom i shvatio sam da je ona jako bogata, iako si relativno mlad čovjek. Tako izgledaš svakako. Hvala prije svega za to, mlad. Jest, prilično je bogata jer sam, sve ove godine u muzici. Da, i promenio si prebivališta, tako, menjalo se u tvom životu dosta toga, znači bilo je dosta dinamike. Pre svega skupljamo se ovde zbog pevanja. I onda ja volim da pređemo što pre na pesmu, a pre pesme će nas Žika upoznati sa tvojom podrškom. Ja ti želim dobar nastup. Hvala. Bravo, bravo. Kame, dobrodošao na ovu veliku scenu. Hvala, bolje te našao, Žiku. Evo, toliko hoću da prvo predstavim Mirzu Nalića, tvog mlađeg brata, koji je, naravno, postao u time da se ti bavio muzikom i on je nastavio tim putem. Također, muzičar, molim jedan aplauz. Naravno, tu je tvoja čerka Hena Nalić, molim jedan aplauz za ovu lepu devojčicu. I tvoj bradanac, Eldar Nalić. Tako je. Pre nego što krenemo sa pevanjem, imao si tri bajpasa. Imam ih još uvijek. Imaš još uvijek, je li tako? Da. Mlad si čovjek, 47 godina. Da li je to stres? Da li je to... Pa vjerovatno je stres. Svi mi mislimo da se to ne može nama dogoditi, međutim, meni se to desilo. I, živi s tim, nikakav problem, ali tako živimo? Nikakav, apsolutno. Sad su mi to najbolji nalazi. Generalka urađena i idem dalje. Bravo. E sad, ja sam siguran da je ova emisija lek i za dušu i za srce. Tako da, red je da čujemo šta si ti nama iz tvojeg srca spremio, iz tvoje duše za večera, za ovo tvoje prvo predstavljanje u ovoj emisiji. Večera ću otpeti pjesmu Žute dunje. O, Žute dunje, dragi prijatelji. Voljelo se dvoje mladi, šest mjeseci i godinu. Kad su htjeli da se uzmu, da se uzmu, aman, aman. Dušmani ne da. Kad su htjeli da se uzmu, da se uzmu, aman, aman, dušmani ne da duše. Razvolje se lijepa Fatma, jedinica požela žute dunje, žute dunje, aman, aman, žute dunje iz Stambola. Požela žute dunje, žute dunje, aman, aman, žute dunje iz Stambola. O
od dragi da donese. Žute dunje, carigradske, al ga nema tri godine, tri godine, aman, aman. Ni se javlja, niti dolazi, al ga nema. Tri godine, aman, aman. Ni se javlja, ni ti dolazi. Kad se vrati sa dunjama, nađe Fatmu na nosilima. 200 daje, spustite je, 300 dajem, otkrite je, da još jedno Fatmu ljubim ja. 200 daje, spustite je, 300 dajem, otkrite je, da još jedno Fatmu ljubim ja. Bravo! Bravo, Hamed! Hvala. Hame, čestitam na nastupu, potpuno si opravdao očekivanja moja sigurna, pretpostavljam i publike, bar po reakciji bih rekao da je tako. Čuje se da ima dosta iskustva, hteo bih da kažem da se čuje i kafana, ali se ne čuje kafana na onaj ružan način, jer manir kojim si otpevao u pesmu, za koju ljudi misle da i nije tako teška, jel, je sjajan. Dinamiku imaš perfektnu, naravno intonaciju i eto, jedno si veliko otkriće, bar za mene, ovaj večeras. I jako mi je drago što si se prijavio kod nas i siguran sam da ćemo se gledati mnogo puta. Hvala puno. Što se mene tiče, mene si oduševio, ja sam uživala. Hvala. Ovo je nešto najlepše. Da vi koji ste znali da pevate, a ništa niste uradili u životu, to je najveća šteta, ali ima pevača koji su bili isto tako u tim godinama, pa su, recimo, Željko Samarčić, on je malo kasnije. Bravo, bravo. Znači, nikad nije kasno. Nikad nije kasno. Evo, postaje zvezda sa 40 godine, mislim, možda i više imao kad je počeo. Znači, dobar glas, daleko se čuje. Hvala puno. Odlično. Sad, pošto te je lepo ovako, lepo nahvalila i pokazala ti put da izađeš, pošto je kasno, a nikad nije kasno. Meni se dopalo kako si ti ovo odradio. Vidi se da tvom nekom senzibilitetu ta pesma odgovara. Čućemo sigurno nekom sledećom prilikom i kako neke druge. Pesme pevaš, ovde sam ti verovao, meni je to generalno najvažnije, da ti poverujem u interpretaciju, a ti si uspeo da me ubediš, tako da svako dobro i bori se. Hvala puno. Bravo, bravo, Muhamede. Evo, ja ću prvo da pitam Henu. Zdravo, dušo. Dobroveče. Dobroveče. Evo, tata je na sceni. Velikoj sceni, ovo je verovatno ostvarenje jednog od njegovih snova, mislim jednog od najvećih snova, je li tako? Da, tako je, naravno. Kako si ti doživjela? Pa, meni se baš svidjela i... Jer tata peva onog često i kući kad... Da. Puno nastupa, radio je čitav život u... Pa, jeste. Jer ti nedostajeo malo ta njegova odsustva? Da. Naravno. Koga
Koga bi pozdravili, to jest ti koga bi pozdravila sada? Pa ja bi pozdravila moju mamu Nidiju i svog brata Amara. Bravo, bravo. Znači, bravo, fenomenalno. Hvala, Hena, ja bi se samo još kratko obratio. Mirza, vi ste iz Tuzle. Jeste. Muzička, mogu reći, porodica. Pa, tako nekako. Muhamed je prvi krenuo u te muzičke vode koje nisu ni malo lake, je li tako? Da, baš tako. A ti si krenuo njegovim stopama, ti radiš u tamburaškom orkestru. Da, tu su tuzlanski tamburaši, pozdravljam i ovo. Pozdravljamo tuzlanske tamburaše. Hvala ti puno, Hame. Izvrstan nastup. Sad kad sam ovo čula, od večera se odmah veća cena. Naravno, pogotovo za tuzlanske tamburaže. Pogotovo za tuzlanske. Ko će kome ako neće brat bratu? Tako je da učini. Hvala puno, bilo je sjajno, čuli ste i sami. Izvolite. A naš sljedeći takmičar ili takmičarka će nam se predstaviti kroz kratak TV profil i čućemo zašto kaže da nikad nije kasno i zašto jedva čeka ovdje da dođe. Dragutin je u narodu manje više, svaki Dragutin je guta. Ja se muzikom bavim od svoje, komotno mogu da kažem, od ranog detinjstva, to je od svoje šeste godine kada me je otac upisao u muzičko zabavište prvo, zatim u nižu muzičku školu Vatroslav Lisinski na Banovom brdu. Pa pre nego što sam krenuo u vojsku, ja sam pretpostavljao da ću doći u orkestar policije, odnosno ondašnji orkestar milicije. To je tada bio orkestar grada, gradske skupštine zapravo. I hteo sam jednostavno, voleo sam uniformu. Ja imam radio snimke, to su izvorne pesme za radio. Nije to, ne znam u kojoj meri, jer jednostavno nisam ni mogao to toliko da uskladim. Pa najviše sam se družio sa mojim dragim Radetom Marjanovićem. Radili smo kabare za dobra stara vremena, onda sa Lolom Novaković, naša draga Tanja Bošković je bila sa nama. Pa ne, dovoljno je, mislim, nije lažno skromno, ali je dovoljno učestvovati u vašoj emisiji. To je meni to sasvim dovoljna satisfakcija, zaista bez lažne skromnosti. Nikad nije kasno. Dobroveče, Dragutine. Dobroveče, Guta, poštovanje. Guta, je li to nadimak ili... To mi je... Dragutin pa Guta, jel? Jeste, tako je. Pa, hoćeš da mi kažeš, jel ti se dopada to što radiš? Moje ogromno zadovoljstvo je da sam ja večeras ovdje sa vama. E, pa dobro. I da, naravno, da mi pričinjava zadovoljstvo što se bavim muzikom. Muzika oplemenjuje ljude, je li tako? Znači, vidim da ti se i deda i otac bavili muzikom. Deda je svirao violinu, je li tako? Tako je. A ti voliš da sviraš harmoniku i odlučio se za to, jel? Jeste, da, voleo sam da sviram harmoniku. A i sad voliš, sigurno? Pa volim, po neki put, jeste. Po neki put? Više puta. Pa fino, šta si nam spremio večeras? To ćeš ikada te pita šta si spremio za pevanje. Dobro, pitat ću mi Žiknju, okej. Dobro. Ja ne bi imala šta više da te pitam dok ne čujem kako pevaš. Ja prepuštam Žiki. Hvala lepa. Hvala lepa. Guto! Dobri, Guto moj. Da, žilem, poštovanje. I mnogo mi je drago što si ovde naš gost. Ja inače... Meni još draže, verujem. Nemam nikakav problem s policijom i imam i dosta prijatelja među policajcima. I ovog puta pozdravljamo... Pozdravljamo policiju. A neko mora voditi red, jel?
Zamislite da nema policije. Mi smo i ovako divlji narod, mi podivljali 100%. Mislim, poludili bi načisto. Neko mora da vodi red. Sam si Guto rekao da voliš uniformu, je li tako? Volim, naravno, volim. Voleo sam uniformu. I dok smo imali onaj intervju, ja sam primetio da si zaista, neću kažem policajac, nego čovek koji ima svoj red, koji poštoje svoj posao. I evo, saznali smo da si svoju karijeru, možemo reći, postavio baš zbog te svoje ljubavi i zbog te svoje obaveze, da uvek budeš ono što se kaže po PS-u, je li tako? Tako je, Žiko, da. Tako, taj jedan od većih razloga je to. Ali dobro, nije mi krivo. Ne, znam da ti nije krivo. Znam upravo zbog toga. Zbog toga si mi rekao koliko gajiš poštovanja prema poslu koji si radio. Ti si već pred penzijom, još malčice, je li tako? Jeste, tako. Koliko još imamo? Pa, zvanično možda još dve i po godine. Ako nas ne... Ako ne bude i pre, što ja priželjkujem, ali dobro. Dobro, dobro, pa naravno. Bravo, i ovo je lepo kad neko... Da kažemo, budući penzioner priželjkuje penziju da ostavi mesto možda mladim nekim ljudima koji čekaju taj posao. I to je još jedan pozdrav, ili tako? Tačno tako, da. Naravno da ljudi koji rade u policiji, u vojsci, imaju malo ograničenja u smislu tog nekog javnog isponiranja. Upravo tako, da. Tako je. I možemo da kažem, evo ja zaključujem da je to možda bio... Jedan od razloga, ako ne i glavni razlog, što se nama Guta nije pojavio možda pre 20 godina ili 25 i da svojim glasom koji ćete sad čuti, dragi prijatelji, nađe sebi mesto na estradi. Ali, ja sam siguran da nam niko neće zameriti od naših policijskih, da kažemo, oficira i ljudi koji... brinu o imidžu policije, jer ja mislim da će večeras gospodin Dragutin Dimitrijević Guta na najbolji način predstaviti i sebe kao pevača, a i policiju u kojoj je, evo, pred penzijom. Molim jedan aplauz. Bravo, bravo, Žile. Tako je. Samo za kratko, pre nego što zapevaš, dragi moj Guto, ja ću da predstavim, naravno, dva moja prijatelja i tvoja prijatelja, dugogodišnja Srđana Bubala i Tonka Živanovića, koje već znate ovde iz emisije, koji su trenutno na službi u orkestru, u grupi koja se zove Grupa građana, a nekad su to bile Zlatne strune. Je li tako, Srđane? Da, ranije je bilo to tako. To je orkestar sa kojima je Guta još pre 25 ili koliko ima? Da, sarađivao je na naše zadovoljstvo s nama. Mi drugujemo od prvih dana školskih osnovne muzičke škole. Kasnije on završio naravno i srednju za harmoniku i tako. Cijelog života se zapravo poznajemo i mi smo ovde bez sukoba interesa zaista kao njegovi prijatelji, a ne kao kolegi. Bravo. Hvala gospode. Hvala orkestar. Hvala. Skidnica i ja
sun. Oh, the sun by the window. Ostavi me, moja draga, srcu mome. Bravo! Hvala, hvala vam najlepšo.
Bravo, Dragutine, bravo, Dragutine. Hvala, gospođa Lek, hvala. Tu si pesmu otpeo i skopirao si totalno Tozovca. Ali to je teško. I to je teško. Negde si dodao nešto svoje, pa je ispalo fino, ali ja da sam okrenula glavu, da sam to slušala, mislila bi da je Tozovac to peva. Tako da, zadovoljna sam kako si otpeo pesmu. Hvala, lepo, hvala. Inače, utisak je kao da smo ušli jedan vremeplov. Odavno nismo čuli ni ovde pesmu tog tipa. I nije čudo što je ne sviraju, da kažem, po bibliotekama. Ona je užasno zahtevna i kako za orkestar, tako i za pevača. Ali mislim da će sada orkestri morati da počnu da definitivno da vežbaju. Sofra je već izvršio tu treću revoluciju, što kaže ja naš dragi gost ovde. Pa su orkestri počeli da se utežu, a i vi ste sad pevačima, šta da vam kažem, zadali jedan ozbiljan zadatak. Mislim da ćemo ovu pesmu po bibliotekama čuti mnogo češće nego do sada. Čestitam na nastupu. Bravo! Hvala vam, hvala, hvala Mare, hvala puno. Isto mislim. Pa slažem se s Maretom, stvarno. Sa mnom se niko ne slaže, izgleda. S tobom se slažemo po defaultu, lepa, to prosto nije ni pitanje. Neko mora preskačete mi jedan i drugi. Ne, ne, ne. Pa šta ćeš kad si nam između? Teška pesma, isto mislim. Zahtevna, da. Zahtevna. Zahtevna, dobro. Sve u svemu, što kaže Mare, vremeplov. Dočarao si nam neko vreme, neku muziku koja je, nažalost, možda sad sve manje ili skoro nikako nema. I da ne propustimo, samo da kažemo, pošto znamo da je Tozovac autor muzike za ovu pesmu, da spomenemo i Budimku Živković koja je pisala tekst. Bravo, da, da, da. Bravo, bravo, Dragutine, bravo, Guto. Bravo za policiju. Hvala, Šiko. Nego šta? Ja mislim da su tvoje kolege sada ponosni. Zaista si na pravi način prezentovao ono što sam ja pre tvog pevanja i rekao. Jesi ti zadovoljan? Jesam, jesam, vrlo. Jesam, pa vidite, mi smo najveći kritičari sami sebi, ali dobro, trenutak je trenutak i sve je to dobro. Moje ogromno zadovoljstvo je da ponovim što sam sa vama ovde večeras, sa ovim mladima, već velikim muzičarima. I to je najvažnije. Sve ostalo i zdravlje od Boga svima. Dragutine dobri, mi smo u ovoj emisiji usvojili jednu aksiomu, a to je sledeća stvar. Znači, došli smo u vreme gde se malo ne isplati biti baš skroman, onako kako smo to mi učeni od naših roditelja. Iz tebe se vidi ta skromnost, mislim da je to još jedan razlog koji te je sprečio da kažem da ranije dođeš na neke velike scene, ali evo sad kad smo se već tu pojavili, kad smo već zapevali celom svetu na način kako si ti to uradio, e onda više možemo malo i da se hvalimo, a neće nam niko iz policije zameriti. Molim, jedan pozdrav, još jedno. Hvala ti, Guto, puno. Hvala, živi bio. Hvala, Žile, hvala. Pozdravi, kolege. Ne, meni mikrofon. Hvala, Guto. Vi ste jedan od retkih penzionera koji će kad odu u penziju raditi. To sam sigurna. To je 100%. Čekam taj trenutak. I ja vam želim puno sreće u tom radu. Izvolite. Dobro, hvala. A mi idemo dalje. Jer nas čeka sledeći kandidat koji kaže nikad nije kasno. Ja sam uvek žela da budem ovo što sam sad, znači dečiji stomatolog, baš dečiji stomatolog. To su isto želeli i moji. Tako da ta moja žela se ispunila. Prvo sam bila u Akudu Jovan Popović, igrala, znači to su folklorne, to je folklor. Onda sam pevala te izvorne pesme, narodne pesme. Posle toga sam pevala duhovnu muziku, da bi na kraju krenula evo sa ovim rock'n'rollom. Evo sad u nekim poznim godinama u Domu zdravlja smo se eto dogovorili da napravimo neki bend. Jedan radnik Doma zdravlja me pozvao da budem član njegovog benda i tako sam krenula. Upoznao me sa bubnjarom, sa još jednim gitaristom i tako je to krenulo. Moj tata je bio pecaroš i često sam odlazila sa njim da pecam na Tamišu. Osjećaj kada
som povuče onaj štap, to je nešto. Mislim, tada adrenalin radi. Pa kod mene ima svega pomalo. Ja volim i motore. Činjenice. Jer uz ovu moju ljubav prema rock'n'rollu normalno idu motori. To je ljubav. Ja sam majka koja je, kako sam dobila sina Branislava, imala misiju kao sve majke. Da dete izvedem na put, da postane čovek, da počne da radi i onda da sebi dam oduška za nešto što sam oduvek želela. A to su eto sad te neke godine. Jer nikad nije kasno. Dobro večer svima. Dobro večer. Zovem se Vojislava Mojsilović. Dolazim iz Titela. Koliko godina, Vojislava, moramo da pitamo? 55. Bravo. Bravo. Da budemo načisto, meni to piše ovde, ali prosto želim da potvrdite, možda je neka greška. Možda je 45, desi se nekad u štampi greška. Kako ste, Vojislava? Dobro. Jeste se dobro spremili za ovaj nastup? Pa trudila sam se. Jeste vežbali sa bendom? Ovu pesmu ne. Ne. A kako se bend zove inače? Imamo novi bend, Banat Blues Band. Obično sviramo rock'n'roll i ritam i blues. Dobro. Biće prilike se bolje upoznamo. Sada će nam Žile predstaviti vašu podršku, a mi ćemo pričati malo više kada budete otpevali vašu kompoziciju. Dobroveče, Vojislava. Dobroveče. Vaš suprug Stevan Mićin i vaš sin Branislav Dobrić. Tako je. Molim jedan aplauz. Vi ste učesnici u stvari zajedno tih takmičenja, jer pomenulo si malo pre Titel, je li tako? Znači, to su takmičenja u pecanju na bučku, je li tako? Da, to su ozbiljne takmičenja, ozbiljne organizacije. To je jedna vrsta sporta, da kažem. I verujte mi, nimalo bezazlen, kad se vi nađete na Dunavu, koji je širok nekih 3-4 kilometara, kad uđete u mali kazan koji ima širinu 70, a dubinu 90 metara, punog virova, verujte mi da nije nimalo bezazleno. Pa onda tu, ako vam se zakači neki som od 100 kila, onda bolje da ga pustite. Ne puštamo. A? Stevane, ne puštamo ništa. Bravo. Evo, još predstavit ću naravno i Branislava Dobrića, vašeg sina. Branislave, dobro večer. Zdravo. Branislav, inače, već u Beogradu živi 6 godina. Ima 25 godina, ali tako, Branislave? Tako je. Što je za pohvalu, Branislav već privređuje, radi, ali tako, radiš? Naravno. Već punih 6 godina bavim se ugostiteljstvom i to je neka moja ljubav, kao što je majčina ljubav bila prva stomatologija, pa sporedno ona je spojila ujedno i to i pevanje. Tako da ja sam se pronašao u kulinarstvu, završam neke više škole i tako. Bravo. U slobodno vreme slušam majku i podržavam. Bravo, fenomenalno. Ovo je za pohvalu, eto, mlad momak, 25 godina, ali već 6 godina... Shvatio je da sebi nađe svoj put, sam sebi obezbeđuje svoju egzistenciju, je li tako? Naravno, naravno. Bravo! A ne, zamislio ima ovi po 30-35 godina, čekaju od mame i tate da im daju za cigare i malo da idu na automate i onda ne valje im ovo, ne valje im ono, je li tako? Dobro, imaju oni zanimanje svoje mame i tate, nisu novi. E, bravo! E, pozdrav! Dobro, e, nastavit ćemo mi priču i dalje. E sad, Vojislava... Šta pevamo večeras? Tinu Turner. Tina Turner. Proud Mary. Pa to je ta energija i vidim da si se spremila, je tako? Da. E, sad ćemo da vidimo kakav je taj prelet bio sa izvorne narodne muzike u jedan ozbiljan rock and roll. Ajmo, rockeri! Thank you.
rolling on the river, left at the job and the city, working for the man every night of day, and I never lost 1 minute of sleep, and I worry about to end the day in my new bed. Did we keep on turning?
Prvo moje pitanje će biti ovako, možda malo netipično, ali da li vi imate objašnjenje kako je propao rock'n'roll? Nemam. Nemam ga ni ja, zaista svaki put kada je dobar rock u pitanju, naravno, ja gledam i uživam sa publikom, uopšte ne mislim da je fejkova njihova radost kada se izvodi dobar neki rock'n'roll. Prvi deo pesme vam je bio onako, malkice, jedva ste čekali drugi deo, tako ću da kažem. Da biste pokazali tu svoju energiju koju definitivno imate i drago mi je da ste se pojavili. Hvala. I mislim da će mnogim našim gledalcima biti drago što ste sa nama i, i još jedan dokaz da, ako mene pitate, rock and roll definitivno nije mrtav i definitivno možemo da ga vratimo tamo gde mu je mesto. Verujem u to. Slažem se sa Maretom. Bilo je klimavo na početku. Trudite se da u buduće, kad opet budete na ovoj bini, da budete možda još više, da imate fokusa, da to krene od starta kako treba. I čim dođete na svoj taj tajming i na taj svoj teren gde energija počinje iz vas da izlazi onako nesputano, tu za vas nema zime. Dakle, samo taj prvi taj korak da prosto budete u fokusu od prvog trenutka. Što se mene tiče, sjajno. Hvala. A evo, ja ću reći, s obzirom da pevam narodnu muziku i svi ljudi misle da ja samo slušam narodnu muziku u kući, verujte, ja samo recimo, disk neki koji izađe, ja samo dok sam u studiju i da čujem kad izađe studija kako sam otpevala i kako zvuči, više čuvam, slušam vrstu muziku koju ja ne pevam, znači slušam zabavnu muziku, šansone i slušam i rock muziku, znači za mene nema muzika granicu. To je lepo. Ja važno da čujem kakav je glas i kakva je muzika, i to mi je najvažnije. Ono što ja ne znam da pevam, a možda kad bi ja probala, kao vi što ste pevali narodnu muziku, možda bi ja bila roker. Ali... Bravo, lepa! A s obzirom emisija da je nikad nije kasno, možda ja budem neki roker. Sviđate mi se, kažem, što rekao Braja, imate energije i sviđate mi se uopšte kao i nastup baš. Bravo. Hvala. Hvala vam. Hvala vam. Pa ćemo, nadam se, videti se i u sledećem kolu. Pa možda imate vi tamo po frižiderima malo te somovine, onako, kad se to upeca, to se ostavi na stranu, a? To se uprug vodi računa o tome. Stevane, jedno somče, onako, jedno desetak kila, bit će nam dosta ovde, ili tako, za žiri? Pa može i manje. A, može i manje, a? A Žika, moram nešto da primetim, a to i Mare se seća toga. Evo, iz našeg prvog serijala, naš takmičar Jovan Rašić je takođe bio dečiji stomatolog i pevao rock'n'roll. Jeste. Onako sjajno, upravo kao Vojislava. Izgleda to, dečiji stomatolozi su kod nas samo za rock'n'roll. Doktori za rock'n'roll. Bravo. Bravo, bravo. Hvala. Bravo, Vojislava, izvolite. Hvala. A mi idemo dalje, jer sledeći kandidat s nestrpljenjem čeka da dođe ovde. Ja sam došla ovde. Ja sam došla i sebe pobedila. I meni više nije ništa potrebno. Čim sam došla ovde, ja sam već pobedila. Dobro jutro, Šumadio, Ivanica javljio, maglo plava i proplače. Prvo, vi u sebi nosite toliko vedrine i neke vrcavosti koje je jedna lepa energija. Radim u kafani, kažem mi, dolaze ljudi, hvale me, Bog zna kako. Ne samo mene, nego i emisiju. A naše, dva ti oka tvoja, a tek smo se zavoljeli, ljubavi moja. Ovde ima
imamo jednu devojku i jednu babu. E, sad ću vam ja objasniti. E, sad oni misle kontra od onoga što jeste. Stvarno, ne mogu da verujem da se nijedan mladoženja nije pojavio. Mislim, to... Sad ćemo mi to... Ja bih dodala, vidi se da je niko ne sekira kod kuće. Zašto mi srce ranjeni, ti osob moga jutra? Ja mislim da trebam da vas angažujem sve specijalne jedinice, vas pustimo ili da pevate ili da bijete. Svako treba. Objavili smo konkurs za jednog ozbiljnog oficira za Zoricu koja je još uvek neudata. Pa Žiko, ja se obuko u belo, zlatno, ali pa ne. Pa to već ti ti oficiri, ajde. Verovakvu i što nisam smela, mušenje sam svojoj se borela. I nešto se šuška, garantovano nešto ima, ali garantovano, je li žile? A sad ću ja to sa Zoricom. A da vidi kad mi se ovako. Ja! Ajde sad, jaaa! Dobro veče. Dobro veče. Da se predstavim, jel' tako? Ja sam Zorica Nedeljković, dolazim iz Kragujevca, a baš godine neću da vam kažem. Ako ste zapamtili, zapamtili ste. I lepo izgledate sve jedno koliko imate godine, lepo izgledate. Hvala lepo. Meni se učinilo kad je Zorka ušla da se nešto tu desilo bitno. Ma ništa bitno, sve je po staro. Jeste dobili bar kuće neko? Jes. E, pa eto. Zove se Švrća. Sad imate nekoga ko vam se baš obraduje kad uđete u kuću, ili tako? Da znate da je tako. I da ste se udali, isto bi vam bilo, opet bi vam se samo kuća obradovala. Tako da niste ništa propustili. Zato ja to i ne radim. Ja kako vidim, nisu se baš nešto mnogo usrećili ovi što su se poženili i udavali. Pa neću da provadim. Pa ne, ja vas nagovaram što da vama bude bolje nego nam. Da. Ali Zorice, možete i njega zovete Švrća, mislim, ko zna. Daleko bilo. Bolje Zorice da probaš i to, pa posle kažu, ja sam se Boga mi bila udala i razvela se i nikad više neću. Ovako, baš da nikad se ne udaš, ja ne bi ti savjetovala to. Probaj i to. Bravo, Zoki! Nikad nije kasno, lepa. Pa tako je. Još ima vremena za mene, još sam mlada. Pa nikad nije čovjek star, nikad. Bravo, Zoki, bravo, bravo. Zoki, dođi kod mene, molim te. Dođi, Zokče, moje lepo. Jesi povela Švrću, nisi? Ja? Vezala sam ga kući. Desi, Zoki moja. Joj, Zokčiće, dođi, Zorice. Evo, izvoli se. Dobrodošla. Evo, izvoli se. Bolje vas našla. Švrću smo stavili kući. Jeste. Aha, dobro. Vidi, mislim da ovaj savjet koji ti je lepa dala, trebaš ipak da poslušaš. Žiko, imaš velike pozdrave. Od svih. Ali kad god... Samo dozvoli, volim te. Nije menjenje. Gde god odnem da pevam, prvo što me pitaju, jel nađene Žika za tebe oficir? Pa evo. Pa ja i na finalu sam rekao, pa prođe cela sezona. Ništa. A ti si nešto izgleda mnogo probiljiva. Pa izgleda da jesam. Pa vidi, znaš kako. Pa ima pravo, šta? Nam črveća. Pa dobro, ali evo, malo pre opet se vraćam ono što je lepa rekla. Pa šta ima veze, vidi, nemoj. Opa, probaj, je. Pa šta ima veze? Što se kaže u mom selu, promeni kapu, pa ajde. Pa ajde, pa da vidimo šta bude, je li tako? A ne, kako se zove ovo kučence? Švrća. Švrća. Dobro, ti nemoj da nađeš Švrću. Nađi nekog ramba, nađi neko oficina. Nemoj samo Švrća da bude. Pa znaš zašto sam ja rekao Švrća da se zove? Da, da. Ako voli da Švrćka, znaš. Švrćka, da. Čekaj, Zorice, pomenula si sad pevanje. Spremaš li neku novu pesmu? Pa, jurim nešto. Dobro. Vidiš koliko jurim, sve sam deblja i deblja. Dobro, Zoki. Za pesmu si me pitao, za sad još
jurim nešto stvarno, ali vidjet ću, vidjet ću. Bravo, još. Mi te očekujemo, tako? Ono, pripremam nešto, ali za sad još nije, nije još bi, gotovo, ne bi ništa o tome pričala. Moja preporuka da to bude jedna onako dvojčica, Šumadija, ono što ti najlepše nosiš, je li tako? Pa to je to, to je što ja pevam. Bravo, molim ja aplauz za Zoricu. A imamo još jednog specijalnog gosta večeras, dragi naši prijatelji. Neću posebno da najavljujem, evo, prilog će sve da vam kaže. Da rešimo odmah dilemu. Dva Dragija Domića imamo večeras ovde na sceni. Otac Dragi Domić i sin Dragi Domić. Sve što sam naučio, naučio sam od mog oca i za mene je moj otac će uvek biti najbolji. Oj, mladosti! Oj, mladosti! Daj, stani nam čas! Jesi imao nekad neke neprilike sa ženama? Ne, ne smeš sad da pričaš, dobro, to ćemo drugi put, kad ne bude bilo Savke ovde. Imao je sa mnom neprilike. A, to, pa dobro. Ako tuga bude zaspala, da Bog nas se ne probudila. Da utvrdimo ko je mlađi, ko stariji. On je stariji 17 dana. Dušo moja, ti umora si i bez tebe ti leže spena. Ako pustite još jednu suzu, ja neću reč moći da izgovorim. U sebi, u sebi, vremena. Samo nek nema suza, da to smo nabiti ljude. Vi ste i slika i prilika onoga kada kažu ljudi, znaš njega, gospodin pevač. E, to ste vi, dragi, svaka čast. Hvala, Mario. Rekla si ljubav i sve je stana, za sreću treba, znaj tako malo. Sinom je jedan divan momak, izvrstan pevač. Jeste. I sad znam ja na koga ste vi. Dobroveče. Da ja sačekam ovog gospodina pevača, kako reče Mare. Hvala, hvala. Jel treba da se predstavim? Predstavite se, ovo je novi žiri. Dragi Domić iz Šapca, 64 godine. To bi bilo to. Bravo. Dragi, drago mi je da vas vidim ponovo i radujem se što se menjate, ali na bolje. Ovako, na prvi pogled. Hvala. Bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Dragi, dobri, dragi. Dragi! Hoćemo kod tebe, Žiko. Ma da, pa evo, moramo, evo, pa fenomenalno, naravno, bravo. Ajmo. Bravo, Mane. A, evo, stiže moj Šapčanin, glavni muzički oficir iz Šapca. Da se ne uvredi gospodin Šaban Šaulić, Mića Nikolić, Ljuba Aličić, jel tako? Pa sve sam ih ja na binu stavio. I tog Šabana, i tog Ljubu. A, da pomenemo i... Cicvariće. A Cicvariće, to je posebno. E, oni su tebe stavili na binu. E, oni su mene stavili. Bravo. Izvoli, izvoli, dragi, sedi. Evo, spremaš li ti nešto novo? Imamo li pesmu novu? Ja pevam svu vrstu muzike. Ne samo Kemala Montena, Arsena, šta ja znam. Znači, možemo da očekujemo da će nova pesma biti možda nešto što nije ono što smo navikli na takmičenju, ili tako? Pa da vam kažem, ne bih vas razočarao kad bi otpeo i Sevdah, jer ja to mnogo dobro radim. Bravo, bravo, bravo. Evo, dragi naši prijatelji, red je da vidimo ko su kandidati koji su nam pevali večeras. Molim vas, vidjet ćemo upravo sada. Još ovu noć za njene oči, još ovu noć
za njeno lice, hej sviraču, štimaj žice. Posjeća na sreću Nedelja, a više vas ja zagrliti neću. Djevojka je zelen posadila, jedinica u majke. Požela žute dunje, žute dunje, a manama skidnica ja sam. Jedno sjajno veče. Aplauz za divne i hrabre ljude koji su nam ulepšali još jednu nedelju. I pre nego što čujemo odluku žirija, podsjetiću vas ko su prijatelji naše emisije. Prijatelji Vitalisove Nogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelji emisije Urasan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E, koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. Urasan Forte sprečite da ne bude kasno. Naša televizija, bilo gde u svetu, NET TV+, jedini legalni distributer preko koga možete gledati na svim uređajima više od 200 televizijskih kanala iz regiona bivše Jugoslavije. Prijatelj emisije i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanja bol i poboljšava i ubrzava cirkulaciju. Kao i uvek, i večeras nosi model Mirne Nađ, modne dizajnerke, i naravno frizura Mr. X. A ono zašto je sada došao trenutak, to je, dragi žiri, da vi nama saopštite odluku. Još jedan put ću podsjetiti vas, poštovani gledaoci, da žiri večeras odlučuje o 4 kandidata koji direktno idu u drugi krug, a vi odmah nakon ove emisije idete na naš sajt grand.online i od preostala 3 kandidata vi odlučujete koja 2 kandidata nastavljaju takmičenje. Dakle, žiri, jeste se dogovorili ko saopštava odluku? Braja. Izvoli, Brajo. Meni uvek, inače i u životu, tako to vrelo kestenje dolazi u ruke, no ja od toga ne bežim i nemam problem sa tim i trudit ću se da ne budem patetičan kao sve moje kolege, kako je bilo jako teško, jeste bilo teško, jeste nezahvalno, ali ovo je show program u kojem se prvenstveno svi dobro zabavljamo. Neko mora i da sačeka neku drugu šansu, tako da stvari stoje ovako. Čitaću, iako naravno znam, reću, možda je bitno da kažem da su 2 kandidata jednoglasno prošla, dobila su sva 4 glasa, to je dakle Maretov Lepin, glas orkestra i moj. I to su 2 kandidata. Ja neću reći koja 2.
iz razloga što naš prijatelj Žika kaže da se ne uzvezdaju pre vremena. Tako je. I ja se slažem. Ima još vremena. Ja se slažem sa tim. Tako da ću čitati bez takvog redosleda. Pa po svojoj rekoj volji bio mi jako simpatičan, a i sad sam u kum postao. To je, dakle, veliki Novica Stojković. Novica Stojković! Čestitamo Novice, bravo! Bravo, Novica ide dalje. Čestitam veliki Novice. Drugi gospodin koji je večeras dobio šansu da ga gledamo direktno u nekoj drugoj sledećoj emisiji je Dragutin Dimitrijević Guta. Dragutin Dimitrijević Guta, ide dalje, bravo! Čestitamo, izvolite kod svoje podrške. Treći učesnik večerašnjeg show programa koji ide dalje je čovjek koji te je rasplakao, Ninoslav Dumitru. Ninoslav Dumitru, bravo! Čestitam! Četvrti učesnik, bez padanja na kolena, molim vas, je Muhamed Hamen Alić. Čestitam, idite kod svoje podrške. Za Marinu Gradić, Vojislavu Mojsilović i Jovanku Dovatov. Kao što znate, poštovani gledaoci, odmah nakon odjavne špice pravo na naš sajt grand.online i u naredna 72 sata glasajte koja od ove dve kandidatkinje ide dalje. Mogu da kažem. Mi večera smo poslali sjajnu poruku u svet, a poslaćemo je i sledeće nedelje. Nikad nije kasno, ponovo je tu sledeće nedelje za vas. Laku noć!